Svi gradovi i opštine su dobili upozorenje sektora za vanredne situacije koje se odnosi na izveštaje Republičkog hidrometeorološkog zavoda i na snazi od dana 17. jula do 21. jula. Odnosi se na ove nestabilne vremenske prilike, dakle najpre na vrlo visoke temperature, a onda i na pojavu snažnih olujnih vetrova, grmljavinskih pojava, dakle velikih količina padavina koje očekujemo u ovom periodu. Republički hidrometeorološki zavod će izdavati hitna upozorenja 2 sata unapred, ali naša je dužnost kao lokalnog štaba za vanredne situacije da obavestimo naše građane da prosto budu u pripravnosti, da budu obazrivi, da budu svesni da su ove vremenske prilike koje očekujemo opasne, dakle i mogu biti opasne i po život i po infrastrukturne objekte, da budu u pripravnosti i da prate izveštaje i RHMZ-a, ali i našeg štaba za vanredne situacije koje ćemo redovno dostavljati vama, medijima, i da prosto u skladu sa time i postupaju. Dakle, naš štab za vanredne situacije je zasedao, mi smo upoznali sve članove štaba sa ovim upozorenjem koje je stiglo, obaveštavamo ovom prilikom, dakle, i građane, da budu u pripravnosti i svi naši subjekti koji su od značaja za ublažavanje, otklanjanje posljedica koje mogu nastupiti su u pripravnosti i delovaće u skladu sa upozorenjima Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Dakle, do nedelje imamo ovaj visok stepen upozorenja na nepovoljne vremenske okolnosti.